Ne boj se ti, nego ti nađi tebi kurac. Meni da je potreban, ja bi ga našla. Žena luduje kad ne prima materijal u sebe, a kad smiri ono što treba, ona je mirna. まあこれを見るのだ。 Ti nisi zdrav. 誰か出ていただけます？はーい。もしもし、誰ですか？ Ja sam glavni arhivator Čvarko. Izvolite, predstavite se nam u poštu koga da se žalim. Šta na engleskom? Jebem ti mate... A vidimo felge, a? Od metala. To je lemuzina, a? Jebote.